Но не дирам без ikakvog razloga. Ona mene naziva kitom. Ne kitom, pravom kitom, nego... Nego pravim kitom. Ne pravim, ne pravim. Ne mislim, Bojana, na tu kitu što ti misliš. Nego na... Nego na mladunč od kita, ali ne od kita, nego... Za cenu će nam se odišeća. Odakle buba u supi? Ko mi je stavio bubu u supi? Odvorite mi vrata! Odvorite mi vrata! Odvorite mi vrata! Odvorite mi vrata! Otvori mi svoja vrata! Ne mogu da se smirim. Ja tebe molim da mi daš cigarete iz lakiše, jedem iz nešto. Zelo da ništa nisam jela. Jednom sam jela za ceo Božji dan, loše mi je. Dobila si ručak Miljana danas. Samo jedan ručak, da. Samo jedan za ceo dan. Svaki dan svi jedemo samo jedan ručak. Da, a doručaka večera užina. Šta je sa tim? Nemam cigarete, loše mi je. Sad ću to sve mleko bez mešta imam tamo i popit ću. Loše mi je. Ajde, jedi taj hleb, nemoj govno da jedeš obrano jutra, jasno? Izvoli, Miljana. Dobroveče, drva. Da došla sam da te zamolim da mi daš cigarete. Aj, Miljana, ja nemam cigarete. Kako nemaš? Ajme, pušač sam. Da. Nemaš cigarete, ne pušač si. Miljana. Molim. Svaki dan mi je loše i zbog toga hoću kući. U redu, Miljana. Dobit ćeš jednu paklu cigareta za ovu tajnu. Hvala, drvenca, ali nemoj, molim te nikome da, da otkriješ moju tajnu. U redu. Je li to bilo sve? To bi bilo sve za večeras. Ostanite i dalje uz kanal omiljene Pink televizije. Zdravo, zdravo. Ćao, čao. Ali jedva čekam najiskrenije da se odkačem od tebe. Ja ti kažem... Koji kurac si sa mnom? Ja ti kažem... Šta ti je tu problem? Razumeš da nisam srećena kad sam sa tobom. A najveća zemlja na svetu je... Ru... Rumunija. Rusija. Rusija, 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 jao Bože.